Ja neću govoriti puno o leksikonu, o tome šta on znači, to je kapitalno delo, ja ću da govorim o tome šta je za mene značilo susret sa Milenom Milanović. Ona me je obogatila. Ta žena je odista bila institucija, ali je pre svega bila veliki čovek. Kada sam otišla tamo da odnesem svoje podatke, da se moja malenkost nađe u tom leksikonu, bila sam jako ponosna, srećna da neko misli na nas, ja sam mislila da to država, da to institucija radi. Kada sam saznala da to radi jedna žena, uz pomoć dve saradnice i ljudi, kao što su ljudi sa Štilić, kao što su ljudi iz Kanade, kao što su ljudi iz Australije, ja sam bila jednom rečju zblanuta da može tako neko nešto da radi. Razgovarala sam sa njom i odmah sam se prihvatila posla. Zahvaljujući vrednom radu našeg udruženja, mi smo imali jedno 17-18 almanaha ili zbornika naših radova u kojima su se nalazile i biografije naših pisaca koji su sa nama sarađivali. Ja sam to pokušala maksimalno koliko je bilo u mojoj moći da prikupim i da je pomognem s te strane. Onda smo razgovarale dugo, ona se toliko radovala da ta promocija bude u maju i zbog njene bolesti, 2 puta je imala upravo pluća u tom periodu, to se nije ostvarilo, ona je bila jako zabrinuta i nesrećna zbog toga. A kada sam joj prenela da smo mi proslavili majske susrete u Frankfurtu, da smo proslavili 20 godina našeg postojanja pod pokroviteljstvom gradonačelnika Frankfurta, da se na Römeru, najstarijem delu grada, ispred Skupštine vijorila i srpska zastava pored nemačke zastave, da smo kao sedmica primljeni u carsku dvoranu u kojoj su krunisani svi carevi nemački, da je gradonačelnik Frankfurta rekao jednu rečenicu da je ponosan na nas, da je promenio protokol zbog nas. U toj sali su se održavale 25, 50 i 75. godišnjice, on je dozvolio da se održi naša 20. godišnjica iz razloga što smo mi, kako je on rekao, podigli kulturni život Frankfurta na jedan viši nivo. Ostali smo svoji, a uključili smo se i u kulturni život Frankfurta. Kada sam joj to rekla, njene su oči zasuzile. Rekla je, mnogo mi je žao što i leksikon nije tada promovisan. Ja sam rekla, pa Milena, ne sekirajte se, dolaze oktobarski susreti, dolaze sajam knjiga u Frankfurtu, pa ćemo tada uraditi. To smo i uradili, teška srca, jer je Milena jedan dan pre nego što je ovaj leksikon izašao iz štampe preminula. Samo 2 ili 3 dana pre toga ona me je pozvala, jer su njene saradnice bile na zasluženom odmoru, da podeli sa mnom zabrinutost, jer je saznala da su troškovi slanja ovog leksikona veoma visoki za Australiju, Ameriku. Eto, i o tome je vodila računa. Ja samo mogu ovom prilikom da kažem da sam zahvalna Bogu što je ukrstio moj put sa njenim putem i neka joj je večna slava.